Dobrodošli u 8. epizodu našeg NTC kviza u kojoj ćemo uživati više nego ikad. Bildovat ćemo moždane vijuge, jačati pažnju, povezivati znanje, širiti radost. A sve to kroz igru i uz zvuke gitare Aleksandra Sedlara. Sa nama i danas, Miljan Prljeta. Dobar dan, dobar dan, dobar dan. Znamo već da je ovo posljednja epizoda našeg prvog kruga takmičenja. Danas ćemo saznati koji je tim taj koji će da ide u drugi krug takmičenja. Da vidimo ko se danas igra sa mnom. Ti si? Petra. Petra. Uroš. Kristina. Kristina. Sofija. Sofija. A sa moje desne strane su? Tijana. Maša. Uroš. Uroš. Lena. I Lena. Sjajna imena, sjajna energija i sjajni osmesi. Da vidim. Ja imam dva omiljena slova. Moja dva omiljena slova su nj i dž. I ja bih voleo da se vaše ekipe danas tako zovu kao moja dva omiljena slova. Dakle, vi ste sada ekipa nj, a vi ste ekipa dž. Sledi početak treninga za mišljenje, za pamćenje, za povezivanje znanja i radosti. A kao i uvek, počinjemo čime? Zagrevanjem! Pričljive rode. Takmičari jednog tima poređaju se u vrstu stojeći na jednoj nozi. Kada dobiju zadatak, moraju tačno da odgovaraju redom onako kako stoje u vrsti. Imaju pravo da kažu dalje i u tom slučaju igra se nastavlja. Igra se prekida nakon isteka 30 sekundi ili ukoliko neko spusti nogu, kaže pogrešnu reč ili ponovi reč. Uspešniji tim dobija 5 poena. Prve rode iz familije nj, takozvane njrode, su došle do gnezda. Rodice moje, ste spremni? Da. Nabrojte reči koje počinju slovom v, a da to nisu imena ljudi i kućnih ljubimaca. Imate 30 sekundi, podignite noge, vreme je krenulo sad. Da čujem. Vuk. Vuk. Voz. Voz. Vetrenjača. Vetrenjača. Vrata. Vrata. Vampir. Vampir. Vatra. Vatra. Dalje. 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 Pustili smo nogu. Spustite i ostale rode vaše noge. Dobro, ste bili zadovoljni? Uopšte nije loše. Ne da nije loše, nego je sjajno za početak. Izvolite rode na svoja mesta. Izvolite. Idemo sledeće rode. Možete odmah da doskakućete. Rodice, rodice. Izvolite ovde. Dobro, hoćemo da ih stignemo. Da! Slušajte pažljivo moje pitanje. Nabrojite mi reči koje počinju slovom L, a da to nisu imena ljudi i kućnih ljubimaca. Imate 30 sekundi i vreme. Podignite noge. Da čujem. Leptir. Leptir. Lav. Lav. Lava. Lava. List. List. Lisica. Lisica. Luk. Luk, bravo. Dalje. Dalje. Pazite noge. Lala. Lala, sjajno. Lizalica. Lizalica. Idemo još. Idemo, idemo. Dalje. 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 Pazite vreme, dalje. Ti. Listopadno. Listopadno. Oj, imamo. Da vidimo da li možemo da prihvatimo listopadno. Imate 9 reči, to je bilo sjajno. Spustite noge, raširite krila i pravac na vaše mesto. Bravo za jednu ekipu, bravo za drugu ekipu. Ali ajde da vidimo koliko koja ekipa za sada ima poena. I tim nj ima 0, tim dž ima 5 osvojenih poena. Tako kaže naša tabela. A sada ekipa 5, ekipa manje, ekipa više prva, znanje, izvinite, molim vas, ja malo govorim u šiframa, ali to je zbog naše sledeće igre.
prvi broj se odnosi na poziciju slova u prvoj reči, drugi u drugoj i treći u trećoj reči. Kada smo pronašli slova, spojimo ih u reč. Ali reči i šifru ne vidimo, nego ih čujemo. Svaki tim dobija 10 sekundi da reši šifru i ima mogućnost da osvoji 3 poena. Ukoliko ne pokuša, čuće zadatak ponovo i imaće šansu da osvoji 2 poena. Ako da netačan odgovor, gubi 1 poen i nema novu šansu. Ukoliko ne reši šifru, šansu dobija drugi tim i mogućnost da osvoji 1 poen. NTC šifre, znamo već pravila, idemo odmah od ekipe Nja. Slušajte pažljivo. Saksofon, raketa, fenjer. Šifra je 4-4-1. Vreme sad. Dogovarajte se slobodno. Sef je tačno rešenje. Pa to je bilo u poslednjoj sekundi zajedno sa našim zvučnim signalom koji vam je doneo 3 poena. Idemo ekipa Đ. Basna, mozaik, šaran. Šifra je 3-5-3. Vreme sad. Dogovarajte se. Dobro. Ponovit ću vam još jedno. Basna, mozaik, šaran. 3-5-3. Vreme. Nemate odgovor? Da damo ekipi Nj šansu. Kaži. Sir. Jel tako svi mislite? Da. Jel volite sir? Da. Sir vam je doneo 1 poen. Sjajno! Sledeća NTC šifra. Školjka. Balon. Kokoška. Šifra je 2-4-5. Čujem. Konj? Konj nije tačan odgovor. Malo ste požurili, izgubili ste poen. Šansu dobijate vi. Da li znate šifru, odgovor na ovu šifru? Šta je to? Brzo. Dobro, onda ću ja da vam odgovorim. U pitanju je šta se ono ubacuje lopta u... U koš. Koš je rešenje ove NTC šifre. Pitanje za vas. Pernica, rudar, vertikala. Šifra je 3-4-4. Vreme sad. Čitam vam ponovo. Pernica, rudar, vertikala. 3-4-4. Vreme. Imamo odgovor? Da. Je li to zajednički odgovor? Kako? Red. To nije tačna reč. A da vidimo da li vi znate. Rak. Rak je netačan odgovor. Ja bih voleo da je i rak i red, ali je reč koju smo tražili rat. To je, slažete se, jedna potpuno ružna reč i ja dalje o toj reči ne bih mnogo govorio. Idemo odmah na poslednju za vas. Kocka, mozak, prodavnica. Šifra je 3-4-2. Vreme sad.
Čitam vam ponovo. Slažete se? Da. Kocka, mozak, prodavnica. 3, 4, 2. Vreme. Dogovarajte se i vi ako ne budu znali. Možda ćete vi znati odgovor. Jesmo se dogovorili? Da. Ajde da čujemo. Car. Car, car. Pa vi ste carevi, tačan odgovor. Tačan odgovor, bravo. Idemo na poslednju šifru za vas. Hijena, lampa, baksuz. 3, 2, 3. Vreme, sad. Dobro, čitam vam još jedno. Hijena, lampa, baksuz. 3, 2, 3. Vreme. Imamo odgovor? Jak. Jak. Jak je tačan odgovor. I jaki poeni za vas. 2 poena. Odlično. Da vidimo šta kaže naša tabela. 4 poena za tim Nj u ovoj igri i 1 poen za tim Đ. Ukupno 4 za Nj i 6 za Đ. Sledeća igra. Jednoga dana, ja sam krenuo na moje omiljeno mesto. I tu ću vam ispričati 4 začudne priče koje se slušaju, gledaju, zamišljaju i pamte. A zatim slede pitanja i odgovori. Svaki tim odgovara na pitanja koja su mu namenjena. Za svaki tačan odgovor dobija 2 poena. Ukoliko ne odgovori tačno, šansu dobija drugi tim i mogućnost da osvoji 1 poen. Čitam vam prvu priču. Jednog letnjeg dana frizerka je krenula na svoje omiljeno mesto. Na glavi je imala lampu za čelo. Sa sobom je povela pticu Emu. Kada su došli u ledenu dvoranu, ugledali su šolju. U šolji je bilo dugme. Uzela je dugme, uzviknula alo! Sela u svemirski brod i otišla u Irsku! Slušajte drugu priču. Jednog jesenjeg dana, fudbaler je krenuo na svoje omiljeno mesto. Na glavi je imao kacigu. Sa sobom je poveo guštera. Kada su došli na viseći most, ugledali su tiganj. U tiganju je bila maramica. Uzeo je maramicu, uzviknuo njam, njam. Seo u gondolu i otišao u Tanzaniju. Idemo na treću priču. Jednog zimskog dana slikar je krenuo na svoje omiljeno mesto. Na glavi je imao lovački šešir. Sa sobom je poveo tigra. Kada su došli na pijacu, ugledali su kofu. U kofi je bio parfem. Uzeo je parfem, uzviknuo kva, kva. Legao na dušek za vodu i otišao u Rumuniju. I poslednja priča za pamćenje. Jednog prolećnog dana pepeljuga je krenula na svoje omiljeno mesto. Na glavi je imala kapu od Deda Mraza. Sa sobom je povela slona. Kada su došli u dečiju sobu, ugledali su lonac. U loncu je bila
morska trava. Uzela je travu, uzviknula cin cin, sela u formulu i otišla u Čile. A da vidimo da li su naše glave Čile, Čile, možda ne vijuge, upamtile sve? Dobro, verujem vam. Idemo. Ko je došao na viseći most? Da vidimo vreme. Dogovorite se. Fudbaler. Fudbaler je došao. Čekaj da vidim samo šta piše ovde. Fudbaler. 2 poena vam je doneo ovaj odgovor. Bravo. Idemo odmah na pitanje za vas. Šta je bilo u loncu? Vreme. Morska trava. Zašto tako brzo? Zašto se nisi dogovorio sa svojim drugarima? Zato što sam sve zapamtio. Stvarno? Da. Ne znam da li si sve zapamtio, ali ovo jesi, to je tačan odgovor. Ali ipak se dogovarajte, ipak se dogovarajte. Slušajte sada vi, pazite, nerešeno je. Idemo, idemo. Ko je otišao u Irsku? Vreme, imate još vremena, dogovorite se, jeste sigurni? Da. Sigurni ste? Da čujem. Frizerka. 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 Jeste sigurni? Da. Da. Pa sigurni ste, zato što je tačan odgovor. Bravo! Napeto, napeto! Slušajte sada pitanje za vas. Ko je uzviknuo? Cin, cin! Vreme, sada! Nemojte tako, nego se dogovorite. Jeste... Nije. Dogovorite se. Ajde da čujem. Jel isto mislite? Da. Dobro mislite, isto mislite, timski mislite. Pepeljuga je tačan odgovor. I idemo odmah dalje. Idemo sledeće pitanje. U čemu je bila maramica? Vreme sad. Ne žurite, imate još par sekundi. U tiganju. Da čujem? Tiganju. U tiganju je bila maramica. Jel može u maramica da bude u tiganju? Naravno da može! Odlično! I pitanje za vas. Čime je fudbaler otišao u Tanzaniju? Vreme? Sa gušterom. Sa gušterom je netačan odgovor. Ne žurite, dogovarajte se. Odmah isto pitanje za vas, za 1 poen. Da li znate čime je fudbaler otišao u Tanzaniju? Odmah morate da mi odgovorite. Svemirskim brodom. Svemirskim brodom. Otišao bi možda predaleko i previsoko. Otišao je gondolom. Biće bolje. Poslednje pitanje. Spremni? Spremni? Da. Pitanje da. Za vas. Šta je bilo u kofi? Vreme neka krene sad. Da čujem? Parfem. Parfem. Parfem je tačan odgovor. Bravo, bravo, bravo. I poslednje pitanje za vas. Ko je sa sobom poveo tigra? Vreme? Razmislite. Jeste se dogovorili? Slikar. Dogovorite se pa mi kažete, je li to tačan odgovor? Je li to konačan odgovor? Da. Da. Pa konačan odgovor je i tačan odgovor. Yeah! Slikar. Slikar, sjajno! A da vidimo mi našu tabelu šta je zabeležila u ovom momentu. Šta kaže tabela? 8 poena za nj i 6 poena za dž u priči za pamćenje. Nerešen rezultat za sada! Wow, wow! I pojačajte snagu, raširite krila mašte. Trebaće nam za sledeću igru jer nastavljamo u istom tempu i u istom ritmu. Svaki tim ima svoju paralelnu asocijaciju. Ima izbor od 4 polja. Otvaramo jedno. Pored ovog polja postoji još jedna skrivena asocijacija. Cilj igre je da za 20 sekundi takmičari nabroje što više asocijacija kako bi otkrili onu koja je sakrivena. Tata, ljubav, nada, dete,
dete. Za svaku pogođenu asocijaciju tim dobija po jedan poen. Tako otvori svih 8 polja. I tim ima nove zadatke da odgovori na 2 pitanja. Prvo pitanje glasi da nađe zajedničku asocijaciju za prva 2 pojma. Ima 20 sekundi, jednu šansu i mogućnost da osvoji 2 poena. I drugih 20 sekundi da nađe asocijaciju za druga 2 pojma. Istim principom dolazimo i do konačnog rešenja koje donosi 3 poena. Ukoliko tim ne da tačan odgovor, šansu dobija drugi tim i mogućnost da osvoji 1 poen. Vuče! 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 Zdravo, zdravo, drugari, Ćao, zdravo. Zdravo, Miljane. Ćao, družimo se već nekoliko puta, Vuče. I znaš šta sledi? Kako da ne? Koja lija liči na čizmu? To je lako, mačak u čizmu. Ne. Liči na čizmu. Liči. Koja lija liči na čizmu? Ovo su baš zvrčkava pitanja. Čekaj. Zvrčka, zvrčka. A znam, liči na čizmu. Italija. Jao, nije mi dolijao, jer kako odgovara, pa to je čarolija. Bravo. Da. Dobro, Vuče, hvala ti, malo smo se našalili. Prepuštam ti igru. Hvala. Ekipe, da li ste spremni za vaše paralelne asocijacije? Da. Prvo ćemo da sigramo sa ekipom Nj. Izvolite, birajte prvo polje, dogovorite se. Idemo redom. A1, tu se krije. Da vidimo. Noć. Da čujemo asocijacije na noć. Ponoć. Ponoć, mesec. Idemo dalje. Zvezde. Zvezde, vuk. Vuk, mrak. Mrak, jako ste blizu. Crno. Crno je asocijacija koju smo tražili. Bravo, prvi poen je za vas u ovoj igri. Idemo dalje. Koje polje sledeće birate? B1. B1 nam krije vuka. Da čujemo asocijacije. Zavijanje. Čopor. Ovca. Čopor, ovca, mesec, bravo. Hrana. Zima. Meso, zima, odlično. Krzno. Krzno, neka bajka možda može da vam pomogne. Krenkava. Još. Baka. Ko još? Lovac je asocijacija koju smo tražili. Svaka čast u poslednji sekund. Imamo još 2 polja. A2 ili... A2. Otvarmo polje A2 i tu nam se krije igra. Lopta. Društvene igre, odlično. Sportske igre, odlično. Zabavne. Nešto što moramo da imamo kad se igramo. Osim lopte, što još može da bude? Igračke. Vijača. Gimnastika. I vreme isteklo, radi se o kockici za igranje, odnosno kocka. Jeste igrali neka društvena igru, pa bacite kocku. I preostalo polje koje treba da rešimo je polje B2, koje će samo da se otvori. I tu nam se krije sneg. Grudvanje, papuljice, sneško, zabava, hladnoća. Igre, hladnoća, odlično, sve su odlične asocijacije. Zimovanje, bela, možda bajka neka može da vam pomogne. Snežna kraljica. Kraljica je asocijacija koju smo tražili. Bravo. Evo je kraljica. Sada smo napravili 2 pitanja. U prvom delu igre ste bili sjajni, a prvo pitanje za vas glasi. Šta povezuje crno i kocku? Dogovorite se, jedna reč je rešenje, imate 20 sekundi. Dakle, jedna reč je rešenje i ona je asocijacija i na kocku i na crno. Vreme ističe polako, nema negativnih bodova, probajte. Kažite. Kockice čokolade. Čokolada, naravno, tačan odgovor. Imamo crnu čokoladu koja je zdravija i, naravno, kocka čokolade. Idemo na sledeće pitanje. Šta povezuje lovca i kraljicu? Jedna reč je rešenje, vreme kreće sad. Snežana i 7 patuljaka. Snežana, nažalost, nije tačan odgovor. Odgovor koji smo tražili je šah. U šahu imamo lovca i u šahu imamo kraljicu. Pošto je ovde šah, možemo da damo šahmat konačnom pitanju. Pitanje za vas glasi. Šta povezuje čokoladu
i šah. 20 sekundi, kreće sad. Tražimo jednu reč, koja je asocijacija i na čokoladu i na šah? Tabla. Tabla. Tabla, tabla je tačan odgovor. Svaka čast, 3 poena. Bili ste sjajni, bilo uzbudljivo. Idemo na drugu paralelnu asocijaciju za tim Đ. I birate prvo polje. Imate A1, A2, B1 i B2. A1. Idemo redom. Polje A1 nam krije reč jato. Ajmo asocijacije na jato. Ptica. Ptice. Leto. Leto. Ko još može da bude u jatu? Idemo. Slobodno. Laste. Laste. Ovca. Ovca je u stadu. Idemo još malo. Jato ptica, jato još koje životinje? Ptica. Nasta, roda. Roda. I vreme nam isteklo. Radi se o jatu. Riba. Čuli smo za jato, riba. Dobro, otvaramo sledeće polje. A2, B1 ili B2? A2. Idemo redom. A2 krije pojam skijanje. Da čujemo asocijacije na skijanje. Staza. Snowboard, staza, planina. Sneg. Sneg. Hladnoća. Hladnoća. Šta nam... Štapovi su asocijacije koje smo tražili. Bravo! Svaka čast za malo pred istek vremena i prvi poen za vas u ovoj igri. Imamo B1 i B2. Šta birate? B1. Otvaramo B1, tu nam se krije nos. Da čujemo asocijacije na nos. Miris. Miris, sjajno. Sline. Sline, idemo dalje. Deo tela. Deo tela. To nešto što Bože da nam pobogne kad ovako priča Bo. Haj Bo. Disanje. Disanje, šta nam pomaže? Jao, bili smo blizu. Radi se o kapima za nos. Jeste nekad stavili kapi u nos kada vam je nos začepljen, da možete da prodišete. Idemo dalje. Otvara se poslednje preostalo polje, to je polje B2. Tu nam se krije nebo. Da čujemo asocijacije. Oblaci. Oblaci su, naravno, asocijacija koju smo tražili vrlo brzo. Svaka čast. Oblak je asocijacija koju smo tražili. Prvi deo igre je prošao odlično. Sad imate 2 pitanja koje treba da rešite. Prvo pitanje za vas glasi. Šta povezuje ribu i štap? Dogovorite se. Petraški štap. Pecanje. Jedna reč je rešenje. Pecanje. Pecanje. Pecanje je tačan odgovor. Bravo. Naravno, riba se peca i imamo štap za pecanje. Drugo pitanje za vas glasi. Šta povezuje kapi i oblak. Vreme, sad, imate 20 sekundi, jedna reč je rešenje. Vazduh. Vazduh, rekli ste. Plavo. Ne, rekli ste vazduh, da vidimo da li je to tačan odgovor. To nije tačan odgovor. Tačan odgovor je kiša. Imamo kapi kiše i naravno neophodan nam je oblak da bi ta kiša i pala. Nema veze, imate sada konačno pitanje za vas. Pitanje za vas glasi, šta povezuje pecanje voda i kišu? Voda. Voda, para. Voda bi možda mogla da bude, ali smo tražili... Čujemo? Da li vi imate predlog za konačno rješenje? Radi se o glisti. Naravno, gliste koristimo za pecanje i posle kiše i zemlje nam izlaze gliste. Svaka čast na idejama i na predlozima. Bili ste sjajni. Vuče, uzbudljivo, zabavno. Hvala ti. Hvala tebi, jedan aplauz vidimo za našeg Vuka. Bravo. Ćao Vuče, sredstvo vidimo se. A naša tabelo, dođi da vidimo kako je stanje. O, 8-4, 8 tim Nj, 4 tim Đ. U ukupnom skoru 20 poena za tim Nj i 16 poena za tim Đ! I svaka čast! A sada, dragi gledaoci, dragi moji drugari, sledi važan deo našeg kviza. Jer da nema čoveka koji će sada da nam se obrati, ne bi bilo ni ovog našeg kviza. On je autor NTC-a, dobri lekar, čovek koji učenje pretvara u igru. Doktor Ranko Rajović. Aplauz za našeg doktora. Kada pričamo o nekim problemima u razvoju, najčešće se spominje poremećaj držanja tela.
Vas naravno nećemo testirati, ali ono što se zna zvanično, 90% učenika u prvom razredu već ima neki vid poremeća držanja tela. To se nikad nije dešavalo. Kada su vaši roditelji, to jest ja kad smo bili mali, toga možda bilo 5, 6, najviše 10%. Zašto je to važno? Kretanje formira nervne puteve. I to je samo važno da razumete jednu stvar. I vi koji ste ovde u kvizu roditelji. Biljke nemaju neurone, nemaju nervni sistem, nemaju kretanje. Znači, živo biće koje se ne kreću nemaju neurone. A živo biće koje se kreću imaju neurone i nervni sistem. A najkompleksni nervni sistem imamo mi. To znači da je kretanje osnova razvoja mozga. I u tom kretanju, ako nema, neće se razviti svi delovi, neće sve regije mozga biti povezane. I dolazi do razvojnih smetnji. Slabija koncentracija, deca ne mogu da sede, ne mogu da pišu, ne mogu da uče. I to se sad dešava u školama, ne samo kod nas u Srbiji da znate, nego cijela Evropa u tom problemu. To znači da su razvojne smetnje u porastu, a za to najvažnije da naučimo danas da učitelji znaju koji su predmeti broj 1 u NTC programu fizičko, muzičko i likovno, da se razvija kretanje, spretnost, fina motorika i to je savjet evo iz učitelja, ali i za roditelje i za vas, deco. E, hvala, hvala, dragi doktore, a mi idemo dalje, nastavljamo našu sledeću igru. Ajde da si igramo! Svaki tim bira po jednog člana za ovu igru. Kada vidi sličice, u svojim mislima pretvara ih u boje. Tim redosledom slaže i čaše. Ko brže, a ispravno složi čaše, svom timu donosi 5 poena. Vreme za ovu igru ograničeno je na 15 sekundi, ali ja sam siguran da ćete vi to i brže. Čim se pojave pojmovi, kreće i vreme. Spremni? Da. Idemo, pojmovi. Možete da krenete da slažete. Ko pre završi, neka kaže da je gotovo. Kap. Gotovo? Dobro, zaustavite. Da vidimo koja su rešenja. Aha, ovako. Zelena. Je li ovo zelena? Da. Dobro. Crvena? Da. Da. Plava. Plava. Bela, crvena i zelena. To je donelo 5 poena vama, ekipa NJ. Mislim da sada malo veći rezultat odlazi na gore za vas, ali nema predaje, je li tako? Da. Ajde da vidimo koji je to rezultat sada posle NTC Kule. Šta kaže naša tabela? 25 poena za ekipu NJ i 16 poena za ekipu DŽ. Slede NTC Spajalice. Spajalice. Zato što spajamo delove reči u nove reči. I to tako što spajamo kraj jedne reči sa početkom druge reči. I tako dobijamo novu reč. Svaka reč može biti upotrebljena više puta. Svaka reč koju tim pronađe, a odgovor je na zadatak koji će biti postavljen, timu donosi 2 poena. Vreme za ovu igru je 90 sekundi. Dragi gledaoci, spremite vaš papir, vašu olovku, takmičite se sa nama ili takmičite se protiv naših takmičara ako vam je tako lakše. I slušajte pažljivo. Današnji zadatak glasi: pronađi što više brojeva koje možeš da dobiješ spajanjem dve reči. Ponuđene reči ćemo sada videti na ekranu. Vreme sad. Imate 90 sekundi za rešavanje.
Dakle, tražim što više brojeva. Nemojte da žurite, dogovarajte se i napišite mi što više brojeva. Imate još 40 sekundi. Imate dovoljno vremena. Još 20 sekundi. Svaka reč tačna donosi vam 2 boda. Pazite na vreme. Vreme je isteklo, prestanite da pišete. Prestanite jedni i drugi i molim vas podignite vaše table, okrenite ih da vide naša kamera. 1, da vidimo. Tačno. 3, tačno. 5, tačno. 10, da vidimo. 9, 6 i 2. 7 pogođenih reči, pa znate li vi koliko je to poena? Da vidimo kakvo je stanje ovde. Da vidimo, imamo dosta ovde. Broj 5. Tačno. 9. Tačno. 1. Tačno. 10. Tačno. I 3. Tačno. I ovde imamo sjajne rezultate. Hajde da vidimo kako su naši takmičari uradili. 14 poena za tim Nj, a za tim Đ 10 poena. 39, 26 u ovom trenutku za tim Nj. I sledi naša pretposlednja igra u kojoj ćemo da smišljamo asocijacije. Mašto, maštice, budi ljubazna pa sleti na glave mojih takmičara odmah nakon što čujemo objašnjenje igre. Gost. Ulj. Kostulj. Pa ovo su NTC rebusi. Dakle, tražim asocijaciju na zadatu reč. Kost? Belo. Beloulj. Simpatično, ali besmisleno. Ključna kost. Ključ ulj. Ne znači ništa. Pas. Pas i ulj. Pasulj. To je to. Stvar je jasna. Tim ima 30 sekundi i mogućnost da nabroji što više asocijacija tražeći rešenje. Ukoliko se to desi, dobija 3 poena. Ukoliko ne daju rešenje, šansu dobija drugi tim i mogućnost da osvoji 1 poen. Spremni? Da. Radite timski i pogledajte dobro. Da vidimo odmah naš prvi NTC rebus za ekipu Nj. Da vidimo. Šta je ovo jedna veverica? Da čujem. Žirafa. Žirafa, žirafa. Pa kako znate da je žirafa? Veverica je to. Da čujem. Zato što je asocijacija na vevericu žir. Žir i imamo jedno. Afa, žirafa. Bravo. Idemo odmah na vas. Dajte da vidimo. Jedno ša, ša. Ovca. Da čujem. Šav. Šav. Šav, ša piše. A da vidimo šta je to, imamo jednu ovcu. Zato što se od ovce prave šal. A šal, šal, aha, šal.
Idemo dalje, idemo dalje, zanimljivo. Idemo dalje. Šaran. Još mi treba? Šaran. Šaran. Šar, asocijacija na ovcu. Da vidimo gde to živi ovca. Dobro, da vidimo da li vi znate. Šator. Kako? Šator. Šator. Šator je taj rebus. Šator. Ovce žive u toru. Idemo dalje. Rebus broj 3 za vas. Vidimo, imamo jednu štrudlu. Jedno aze. Vidimo štrudle. Makaze. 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 Tako je, makaze. Dobro, odlično. I spremni za rebus. Poslednji rebus? Da. Slušajte pažljivo, gledajte još pažljivije. Da vidimo. Imamo jednu kornjaču. Konopac. Ne. Konopac. Piše. Dalje, da vidimo dalje. Šta kornjača, kako hoda, razmišljajte šta nosi, šta ima na sebi. Imamo jedno P. Znam, poklopac. Poklopac, bravo, poklopac, poklopac. Ajde da pogledamo šta kaže tabela u ovom trenutku. 7 poena za tim Nj, 3 poena za tim Đ, 46, 29 u ukupnom skoru. Da li će ovde biti još iznenađenja? Ja verujem da hoće. Idemo na igru iznenađenja! Sa nama danas je jedna osoba čija su dela izvođena sa velikim uspesima širom sveta. Sa nama danas je jedan nesvakidašnji kompozitor, producent, izvođač, pevač, profesor i multi-instrumentalista Aleksandar Sedlar! Hvala, drugari! Zdravo, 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 Aleksandre. Dobrodošao. Dobar dan. Što me namučila ova reč multi-instrumentalista. Ja mislim da je to najduža reč koju sam do sad izgovorio. Jeste, malo dugačka. Molim te, objasni mi šta to znači. Kad je neko instrumentalista, misli se da svira jedan instrument. Kad je multi-instrumentalista, znači da svira nekoliko instrumenta. Pa koliko ti instrumenta sviraš? Pa zapravo 4. Gitaru, klavir, bas i bubanj. 4 instrumenta? Pa dajte još jedan aplauz. Jel pobrkaš neki put koji je koji? Pa ne. Ne dešava se. Vežba, onda se sve. Dobro, ali jednom prilikom si rekao, kad bi mogao da biraš, ti bi bio Mozart. A je li to zato što se u reči Mozart krije car? Da. Mozart je bio najveći car. On kad je bio tako mali kao i već je napisao svoju prvu simfoniju, možda i operu, ne znam. Koliko imate godina, drugari? 8-9 godina, pa da. Znači, stvarno je bio car. Prvu operu napisao sa 12, ali ovo, sa 9 je već imao sonatice i ostalo. Sjajno, sjajno. On je bio car. I ti si sad spreman da preuzmeš našu igru. Jesam, i za tu sledeću igru sam doveo svog malog asistenta, moju ćerku Leonu. Leoniška, dođi. Jo, Leona, aplauz za Leonu. Ćao, Leona, baci mi 5. Opa, jesi dobro? Da. Spremna da pomogneš tati? Da. Odlično, koliko godina ti imaš? 7,5. I već se baviš muzikom i ti? Da. Spremni smo, spremni takmičari. Jednog zelenog dana, onog zelenog leta, kada je bela rada odlučila da cveta, neko je nekom rekao, najlepši san sam stekao, podelimo ga na dvoje, sad pola sna je tvoje. Spavajmo, sanjajmo, spavajmo, sanjajmo, spavajmo, sanjajmo. Dakle, vaš zadatak je da napišete ime biljke i podvučete ostrvo. Vreme, sad. Koja je to biljka koja se spominje u pesmi? Pazite na vreme. Dobro.
Podignite table da vidim šta ste napisali. Mm-hmm. Ovde ste napisali Bela Rada. Podvukli ste Lara. Lara. A da vidimo ovde. Bela Rada, a podvukli ste Ada. Ada je tačan odgovor. Rečno ostrvo zove se Ada. Dobro, poeni, dva poena za vas. Koncentrišite se i slušajmo sledeću pesmu. Pažljivo, a onda ćete čuti moje pitanje. Izvolite. Zakleo se bumbar u cvet i u med, da će na livadi da napravi red. Neće tu da vršlja od sad bilo ko, ni zeka, ni jaga, ni koza, ni vo. Ni zeka, ni jaga, ni koza, ni vo. Nek znaju i stranci, žirafa, zebra i los, svakoga ko pase ugrišće za nos, za nos, za nos. Zum, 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 zum. I tako dalje, i tako dalje. Raspevano u studiju. Da vidimo sada, jeste spremni za moje pitanje. Slušajte pažljivo. Koje životinje iz pesme imaju rogove? Pišite jedno ispod druge. Ako može, ako ne, snaći ću se. Ne brinite. Pazite na vreme. Isteklo je vreme. Da vidimo, spustite vaše markere, podignite table, da vidimo, nema brisanja, nema pisanja dodatnog. Da vidimo šta kaže ovde. Mm-hmm. I ekipa Nj je napisala dve reči, odnosno dve životinje rogate. A to je vo i koza. Je li imaju rogove? Da. Imaju. A da vidimo šta je napisala ekipa Đ. Napisala je vo, kao i vi, žirafa i los. A da vidimo šta su to tačni odgovori. To su koza, vo, žirafa i los. Falilo nam je, ovde su nam falile dve reči, a ovde nam je falila jedna reč. Dobro, jesmo spremni za poslednji zadatak? Aleksandre, Leona, možemo? Šuma blista, šuma peva, la ku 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 ku. Potok tu, tamo lepo cveće, zeka skače, prepun sreće. Potok tu, tamo lepo cveće, zeka skače, prepun sreće. La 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 la. U kojoj reči na početku pesme se krije deo drveta? Napišite tu reč i podvucite deo drveta. Vreme sad. Dobro, vreme je isteklo. Podignite table da vidimo. Reč list. Ovde isto blista, podvučeno je list. Vi imate dobru reč, ali moje pitanje je bilo da napišete reč i podvučete deo drveta. To je upravo uradila ekipa Đ i poeni idu za ekipu Đ. Hvala vam puno na učešću i druženju sa nama. Hvala vam. Dođite nam opet. Jedan veliki aplauz za naše specijalne goste. Vidimo se sledeći put. Ćao, Leona. Ćao. Ćao, doviđenja. Doviđenja, doviđenja. Šta kaže tabela? 4 poena za tim Đ i 0 poena za tim Nj. Ukupnom skoru 46-33. To je 79 poena ukupno. Aplauz jedni drugima. Sada znamo, dragi gledaoci, ko su timovi koji su prošli u drugi krug takmičenja. A to su NTC Team, Zubizoni, Sneško, Bus, Mars, Mozaik i današnji pobednici, ekipa Nja!
Siguran sam da imate svoje favorite, navijajte za njih, pratite nas i vidimo se uskoro. A mi nastavljamo da se igramo i da učimo, jer najlepše je učenje. Učenje kroz...